Puno pozdrava mojim Piroćancima odavde iz Minhena, grada koji bi u budućnosti mogao da postane naš grad pobratim. To je neka moja ideja koja će sigurno u narednom periodu biti ostvarena. Ali ono što bi ja želeo u ovom trenutku da kažem, da iskoristim priliku, to je ponosan sam na vas, na sve što ste uradili zadnjih godina. Samo napred, moramo da vam damo još nekoliko zadataka, naravno, jer mi sportaši uvek kažemo prošlost se više ne računa, samo šta je danas i šta će u budućnosti. Bilo bi fantastično da se ovakav razvoj grada, pogotovo kad je sport i turizam u pitanju, da to postane, da tako kažem, Pirot grad sporta, rekreacije, turizma. To bilo ono što bi nas Piroćance koji smo trenutno vani, a siguran sam i sve Piroćanci, do kraja zadovoljilo. Dobili smo taj bazen. To je, mislim, nešto što je fantastično za našu decu, za našu omladinu i naravno za nas koji ponekada, kad nađemo vreme, svratimo do Pirota i tako dalje. Ali sljedeći cilj mora bude otvoreni bazen. Onda postajemo ono što smo pre nekoliko dana izvanično postali, pravi grad u centru Evrope sa velikom perspektivom. Vladan Vasić, Koalicija za Pirot. Zaokružite broj 1.